Ćao, drugari. Evo, ovako stoje stvari. Juče sam bio na ćelije, na pecanje, u ribolov i tako. I prvenstveno sam išao da probam hranilice i feeder armove koje sam pravio. Feeder armove su položili ispit, ali i ove hranilice imaju jednu manu. Znači, ja sam se nadao da će ovim otežanjem ovde da bude kao pikado, ali nije baš sve kako sam ja zamislio, a izgleda da mi fizika nije jača strana. Znači, dok sam bacao ovu hranilicu punu, ona je bila besprekorna i lepo je letala. I kad je izlazila prazna, to je bila milina, bukvalno se ona nije ni osjećala. Njena težina se nije osjećala pri izlasku iz vode. Da, evo, može se kaži da ovde hranice. Dobar dan, drugari. Evo, da kažem par reči o jučerašnjem pecanju i iskustvu sa ovim mojim novim hranicima koje sam nešto ja eksperimentisao i da mogu da kažem da sam poluzadovoljan. Zašto sam poluzadovoljan? Eto, iz tog razloga jer imaju dobre i loše strane ove hranice. Dobre strane ove hranice su lako, lagano izlazi kad se vadi iz vode i to. A loša strana je kad se baca prazna, dolazi do mršenja i ovako radi. Tako leti. To je mana. Inače, kad se baca puna hranilica, bukvalno je lepo leti, lepo leti, a i kad izlazi iz vode, mnogo se lakše vadi nego, na primjer, ovakve klasične hranilice. To su te prednosti. Onda meni đavo danas nije dao mira i ja, ajde sada opet nešto napravim, neka ostanu ove, to ću da, ja bacam puno, neću da bacam nikad prazne te hranilice i napravim ja, evo ovako. Sa obode strane stavimo otežanje, tako, po 10, po 20 grama, ove su 40 grama, evo, dobro, pogodilo se i ove su 40 grama, nema veze, imam i o 30 grama i jedva čekam nedelju da ih probam. Ja mislim da ove neće da lelujaju prazne kroz vazduh, jer je drugo ovo je dalo balans. To je moje mišljenje, pa će da vidimo. Rekao mi je jedan čovjek ranije, jedan dobar naš, moj dobar drugar, da će da imam problema sa ovim hranilicama, ovakvim tipom, ali ja sam bio malo skeptičan i nisam mu verovao, pa sam to napravio i probao. To je što se tiče toga. Rekao sam da sam to sklepao od dve hranilice već, ja ovo je od Hita i ovo od AS opreme, nije ni važno to. I da vam kažem još nešto, znači, gledao sam malo kako ovi naši drugari pecu na jezeru, to je čoveče bio jedan drugar s moje leve strane tamo, rekao sam već to u nekom prethodnom klipu, nije potrošio čovjek za 6 sati 100 grama hrane, a kaže neće. Neće, kaže da je danas, da je neki dan je dobro jelo. Ne mogu da grešim dušu, bacio i pomalo pšenice. Znači, ne, nikog ja ne omalovažavam, da li on ima mogućnosti ili nema, ali vidim da vozi dobar auto. A želi da hvata, znači pita me kao i prijede za ono, sve to ono kupnja, sluša, peze, drugi prijede, spravi ovako, znači, ali nikako neće da posluša da češće zabaca. Pa evo, mogu da kažem u vezi toga par reči, da vas, neću mnogo ni da vas gnjavim. Najvažnije je da ponovim, je često zabacivanje hranilice. Zaklipujte strunu, da bacate u isto mesto, na istu razdaljinu, koliko to može da bude precizno. I nemojte da bacate male hranilice. Šta je to mala hranilica sad? Ja sad nemam ovde mala hranilica. Znači one male čuveni prcvolja kod... Ne, ja sam to izbacio. Da, mogu da kažem. Evo ovako. To su ljudi bacio. Evo ovako. Ja ovo sam pripravio na 30 grama. Znači oni ljudi bacio te veličine i hoće da prihrane ribu i da privuču ribu na mesto da ona jede. Neće ona da dođe s tom malom količinom hranom nikad.
Znači, mora uvek kao i u slobodnom ribolovu i kao u takmičarskom ribolovu da se napravi neko početno hranjenje za to mesto. Znači, čime ja počinjem, svaki moj ribolov i takmičarski, to je uglavnom ova hrana, to je piconiva hranilica i sa otežanjem koje sam ja prepravio, isto i stavio sam od skita. To je ta veličina i bacam, i nju bacam non stop dok mi se ne javi prva riba. Kada mi se javi ta prva riba, prva, druga riba, ja prelazim na manje hranice, ovako tipa ovo su Madeline Lesko, tako, eto te veličine, a omiljena mi je ova hranica i ova veličina koju možete da bacite ceo dan, budite sigurni i nećete ribu da prehranite. Ako vam se desi na to mesto, hrana, pecali ste, u jednom trenutku vam stane ta riba baš na tu, rasklipujte mašinicu i pređite metar, dva napred, tu je riba i nastavite ribolov i imat ćete i dalje uspjeha. Eto, toliko. Ako nešto ne, nije jasno, pitajte dole u komentarima i tako. Za vas MBS 1.